muški malo nas žene podcijenili u našem timu. Ja nisam. Jeste 100%. Ali je, on riba, ti meso, on ovo. Da. I na kraju smo sve čistili, izvlačili koliko smo mogli. Na kraju su nas sure izvukli. A nemojte se ljutit sad kad pričamo, onda recimo sve. Cijelo vrijeme se pitalo šta ćemo nas tri radit. Da. Mi ćemo kao u hodu. Šta u hodu? Istina. To upali, ubaci unutra, češnjak, šalot, reta je mrkvica, sve ubaci odmah unutra. Ne moraš ništa čistiti. Imaš još minutu ako, ako sam u pravu. Češ da te pjevan i plešat. Šta god. Samo ne diraj. Ja konkretno sam s ovim mesom sigurno bolje znala nego Tomislav. Mislim, ja to mogu sigurno reći. Tomislav, šta ti kažeš na to? Nemam previše komentara. Mislim, ja ne kažem naučio da je Tomislav... doma, ne svađati se sa ženom. Ne mislim da je to Tomislav loše odradio, samo mislim da se moglo malo brže. Eto, to. Dogodio se mini ustanak uslijed tog foruma. Mislim da to nije bilo korektno, ali nije bilo ni namjerno. To je greška u komunikaciji i jednostavno neuigranost.